Zimka čokolade se prave od lešnika ili krave i toga nikad ne nedostaje. Međutim, kad ime Simka duje, ja se setim i đanduje i onog ukusa što za njom ostaje. E zato slatka navika mi Simka postaje. Simka, vaša slatka navika. Uvek postoji zdraviji način. Uvek je moguće naći dovoljno vremena za važne stvari u životu. Uvek se može sačuvati više novca. Uvek postoji način da vaša hrana bude i zdrava i ukusna. Nova Zepter Masterpiece kolekcija. Najbolje posuđe na svetu. Zepter. Za dug i zdrav život. Kopernikus, kablovska televizija. Vaš izbor. Uđite u Kopernikusov svet savremenih telekomunikacija. Najatraktivniji domaći i strani, sinhronizovani ili titlovani kanali, sve vrste IT usluga, brzi internet, IP telefonija, interaktivna televizija. Kopernikus, kablovska televizija. Terapije. Prečišćivač vazduha ubija viruse, bakterije i grinje. Na poslu, kod kuće i prilikom rekreacije efikasno deluje protiv respiratornih infekcija i gripa. Štiti od alergije i astme i ubrzava proces oporavka posle bolesti. Trostepeni proces sterilizacije vazduha. Za vazduh bez bacila. Zepter. Čuvar vašeg zdravlja. E zato slatka navika mi Simka postaje. Simka. Vaša slatka navika. Volimo da čitamo vesti sa Newsneta. Oni kažu da je upravo to knjiga za sajam. Pogledajte knjigu koju predstavljamo u današnjoj emisiji. Naravno, Newsnet. Kada u trenucima beznađe ili svakodnevice pročitamo neki od tekstova popularnih njuzovaca, sve postaje drugačije. Nakon prve knjige koja je pratila prvu godinu postojanja sajta, autori su nedavno promovisali i drugu. Kako smo knjigu spremali pred sam sajam knjiga, onda smo mozgali kakav bismo mogli naslov da damo toj knjizi i onda smo došli na originalni deo i se knjiga zove knjiga za sajam. Razlog zbog koje promocija je organizovana nekoliko mjeseci nakon sajma je, ako je verovati autorima na reč, slaba prodaja. Mnogi nisu verovali da knjiga stvarno postoji, mislili su da je samo još jedna od naših vesti, odnosno fora, i zbog toga nismo prodali puno knjiga. U knjizi je objavljeno 160 tekstova sa sajta koji su dopunjeni anketama i statistikama. S obzirom da je pojam biti konsterniran postao pravi hit prošle godine, pitamo autore čime su oni to bili zaokupljeni ovih dana. Mi nismo toliko konsternirani, mi smo više abolirani. Svet oko nas za njuzovce je neiscrpan izvor inspiracije, te nam ne preostaje ništa drugo nego da ih pratimo, smemo se i onda se prisjećamo uz njihove nove knjige. Vreme je da krenete i u pozorište i to možete učiniti upravo ove nedelje, a ono što možete pogledati na pozorišnom repertoaru jeste svakako predstava Prst Ane Tomović. U moje vreme porodice su se venčavale, zapravo ljudi, tako što su se porodice sporazumevale. E zato je radio ustaše. Drama Prst. Pobednička je drama za najbolji savremeni društveno angažovani tekst sa Hartefaktovog konkursa 2011. godine. U režiji Ane Tomović nedavno je premijerno izvedena na sceni Bitev teatra. Prst je priča o dve žene koje ne mogu više zajedno, a ne mogu ni jedna bez druge. Meni ovaj tekst bio izuzetno uzbudljiv od početka, zaista izuzetno emotivan, izuzetno dobro napisan sa jakom temom. U pitanju je odnos između dve žene, jedan vrlo specifičan odnos zato što su to sekrve i snaje, koje već 10 godina praktično provode u kući zajedno bez muškaraca koji su nestali u ratu i praktično njih dve nikako da se razdvoje jedna s druge. I sad praktično predstava ulazi u problematiku toga zašto oni dalje ostaju zajedno. Kad sam ja bila tvojih godina, nije bilo potrebe da mi neko priča šta ja treba da radim. Kad sam bila tvojih godina, bila sam majka dvoje dece. Uloge svekrve i snahe, koje kao jedini način da u svojoj situaciji nešto promene vide međusobno povređivanje, igraju Jasna Đurišić i Milica Stefanović. Meni iz ove perspektive bilo strašno interesantno da istražim taj potpuno apsurdan, s jedne strane, s druge strane dirljiv odnos, koji je u mnogome zavisi od nečega što određuje život generalno zajednice, koji se tiče običajnog prava, a to je da je žena u izuzito podređenom položaju, odnosno muškarca, to se odnosi na to da je žena jednostavno vlasništvo muškarca i da nema neki svoj privatni život ili da sama verovatno ne bi ni mogla bez muškarca da nastavi taj život. Tako da njih dve se zaista nalaze na vrlo specifičnoj situaciji, ali opet s druge strane vrlo pozorišno i životno uzbudljivo, interesantno i za mene
koja sam to radila, jer se kroz to istražuju neka suštinska pitanja bitna za ženu. Zašto ima da u kofer viška? Pakovala sam i neke svoje stvari. Opet kasno. I nemoj da naliješ uljem kao što imaš običaj, ne plivamo u novcu. I pred kraj svake emisije tu je za vas i za nas gospodin Savo Bojović. Ukoliko imate neke nedoumice u vezi sa muško-ženskim odnosima ili ne smete nekoga da pitate ono što biste nas, slobodno pišite na jedan od dva Facebook profila Biljana Obradović i Biljana za vas. Za vas odgovara akademik seksolog Savo Bojović. Svaka žena ima svoje potrebe, ovo što ste me vi pitali. Jednom broju žena, one vrlo brzo dožive orgazam. Jedan broj muškaraca je presretan kad ima takvu partnerku. Ne mora mnogo oko nje da se trudi, da gilja. Za čas završe posao i gotovo je. Ima naravno žena kojima treba mnogo duže da bi doživjela orgazam. I muškarac mora da bude uporan, istrajan i dobro istreniran da bi udovoljio njenim potrebama. I na kraju, naravno, postoje grupe žena, sad o tome bi posebno jednom priliku možda u grupama žena, u grupama muškaraca, postoje žene koje jednostavno smatraju da to nije ništa, ko kad si pojao samo supu, a jelo nisi ni okusio ako si samo jednom imao doživljaj sladostrašća. I one insistiraju na duže produženje seksualnog odnosa i ovaj si siroma ubija ko siroči. Od čega to zavisi? Od koncentracije hormona, odnosno to su takozvane jako krvne žene, tako ih naš narod zove. Ona kaže, doktore, ja ne mogu bez seksa, meni je seks kao hrana, ko bez hrane, ne mogu bez seksa. E te jako krvne žene, one imaju velike seksualne potrebe i one čine sve da bi došle do svog cilja. A njima, njihovo zadovoljenje je glavni njihov cilj u toj seksualnoj predigri i igri. Nadam se da ste uživali u današnjoj emisiji, već imamo priloge koje smo za vas pripremili za sledeću nedelju, pošto smo ipak ograničeni sa vremenom. Do sledeće nedelje uživajte u emisiji Biljana za vas. Sve priloge možete pogledati na našem YouTube kanalu youtube.com kroz Biljana za vas ili na pinkonline.com. Do sledeće nedelje, doviđenja i prijatno. We'll be right back.